Pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas nam pravim posnu sarmu i posnu papriku. Za to jelo treba nam. Već sam iseckala korenasto povrće, znači celer, šargarepu, peršunov list, beli luk, praziluk i ljubičasti luk. Trebaju nam pečurke, koje sam također iseckala. Pirinač sam već obarila da bi smanjila taj postupak da vi sad ne gubite vrijeme gledajući mene kako ja to radim. Kupus sam prečistila, a papriku crvenu sam potopila u vrelu vodu, sipala malo soli i ulja i 15 minuta prokuvala na šporetu da se opusti. Još nam treba soj, biber i ulje. Evo čekao smo kuhara se greje i ubacujemo proglice da nam se dimi. Evo povrće da nam se dinsta. Sad sam dodala malo vegete, soli i bibera. I sipala sam malo vodice tako da može da omekša ovo korenasto povrće. I onda idemo dalje. Kad je korenasto povrće omekšala, stavila sam pečurke i nastavila sa dinstanjem. Evo sad sam ubacila obaren pirinač, sad će to lijepo da izmiješam, možda još malo da začinim i da se malo fil ohladi, onda idem na uvijanje sarme. Evo fil za našu posnu sarmu je gotov, tu su nam listovi, paprike, posude u koje ću da stavljam sarmu da ih poslije zapečem. Znači samo sam dole malo pouljila i sad idem na filovanje, pa vidimo se kasnije. Evo paprike sam napunila, sarmu sam isto uvila i sad sam stavila malo ulja, vegete i vode i zaliću preko ove paprike i sarme. Rernu sam uključila i to ide na pečenje. Znači ne treba da bude visoka temperatura, negdje oko nekih 180 stepeni jer mora još da se skuva i ovaj kupus. Papriku i sarmu sam stavila u jedan pleh i sad ću samo od ozgo da bacim jedan papir za pečenje da se ne bi odmah stvorila korica od ozgo, nego da prosto počne da se kuva i ide u rernu. Znači rerna je na 180 stepeni. Evo naš današnji ručak je gotov, znači paprika se pekla nekih pola sata pa sam nju izvadila i nastavila sam sarmu još jedno pola sata, znači oko sat vremena sarma se pekla zato što je kupus mora, znači on je... Nije bio gotov, morao još da se kuva i da postane mekan. Znači, prijatno, pa vidimo se.